detinjstvu su nam govorili uči da bi kada porasteš imao dobar posao i dobar život. Da li i kada uradimo sve kako treba, dobijemo taj dobar posao, dobru platu i dobar život? Alarmantan je broj mladih, školovanih ljudi koji napuštaju Srbiju. Oni koji su ostali teško nalaze posao. Nisu ravnopravni sa lošim đacima učlanjenim u stranke ili sa onima koji mogu da kupe diplome. Mnogo ljudi u ovim godinama krize i tranzicije ostalo bez posla pred kraj radnog veka i nema nikakvu dalju perspektivu. Ali smo nekad sami krivi što nemamo posao. Hteli bismo u državnu službu u kojoj se od nas malo traži i dozvoljeno je da malo od sebe dajemo. Hoćemo kapitalistički standard i socijalistički odnos prema radu. Ili smo prihvatili da se znanje i obrazovanje ne cene, pa smo prestali da se trudimo. Ili nije to do nas. Ne, želimo zaštitu prava zaposlenih. Nadzor nad primjenom tih propisa koji uređuju rad i radne odnose, odgovornost poslodavca i kontrolnih organa. Sve to postoji na papiru, ali je malo drugačije u praksi. Građani često ukazuju na zlostavljanje na radu, na samovolju poslodavca i nezakonitost prilikom otpuštanja. Korupcija, privilegovanost prilikom zapošljavanja, sistem negativne selekcije, sve su to elementi praktično našeg identiteta. To nema toliko veze sa različitim političkim sistemima kroz koje mi prolazimo. Kada govorimo o partokratiji, partijskom zapošljavanju, mogućnosti uopšte ostvarenja radnog prava, tu se susrećemo sa onim modelom države koji politička teorija i praksa naziva zarobljenom državom. Sa jedne strane, vladajuće stranke imaju dobre apanaže, sa druge strane, ekonomski moćnici dobijaju zakone koji im odgovaraju zarad još većeg uvećanja svog bogatstva. Građanstvo je u tom pogledu, dakle, zanemareno. Pitanje kako je ostvariti pravo na rad, ne biti na neki način povezan sa političkim centrima moći, jeste pitanje kako unutar sistema delovati van njegovih pravila. Dakle, to je verovatno moguće samo jako malom broju ljudi koji se na ovaj ili onaj način snađu, ali i direkt država vas kad tad dohvati. Tako da mislim da je to izuzetno teška rabota. Da li ja imam pravo na rad ako nisam politički istomišljenik vladajuće stranke? Bilo koje. Meni se, na primjer, čini da nemam. U Srbiji, da bi prestalo partijsko zapošljavanje, potrebno je da se dogodi slom. Jako velik broj mladih ljudi, čak recimo iz IT sektora, koji definitivno nema pravo na tržištu, odlazi zato što želi da živi u pristojnoj zemlji. Mi smo tokom čitave naše istorije imali onaj odliv mozgova, da kažem. I uvek su odavde odlazili ljudi koji su mogli da se dočepaju neke bolje realnosti gde bi zapravo njihove vrednosti bile malo bolje procenjene. Broj ljudi koji vredno radi po nekim preduzećima, čiji su vlasnici naši tajkuni, ne prima nikakvu platu i niko se ne uzbuđuje zbog toga. Nema zaštite. Vi ste odjednom imali gubitak osjećaja svesti, recimo opet spomenute radničke klase. Da neko ko vredno radi, mislim, vredno radi 8 sati dnevno, 5 dana nedeljno, toliko meseci godišnje i tako dalje, i uopšte ne ume da ustane za sebe u ime tog svoga identiteta koji je svako primaran. Jer on sa jedne strane oduzima najveći deo njegovog vremena, sa druge strane to je onaj identitet u kome on ostvaruje sebe. Hrani svoju porodicu, plaća svoju rentu, školuje svoju decu. Ma ne školuje ih kao Srbin. Mislim, školuje ih kao radna osoba koja privređuje svakog meseca i ne ume da ustane u ime tog svog prava. Zato što je siromaštvo ogromno. Mi smo potrošili jednu zemlju i nemamo baš puno toga da se čudimo. Beda je ogromna, siromaštvo je ogromno. Pitanje je, međutim, kada dolazi
do samoorganizovanog otpora. Otpor je deo slobode i mi to ne možemo znati. Da li će te pobune, ajde da to tako nazovemo, da li će biti izvesne promene? Mi to ne znamo. To se u istoriji teško može. Da, to je postao neka ono, hit tema zvana plagijati diplome. I ja moram da priznam da ja ne mogu da se pridružim tome zato što ja mislim da je jedini razlog zašto se nije oštrije reagovalo i zašto univerzitet odbija da se ozbiljno pozabavi time, zato što ako se nešto zove Pandorina kutija, to se zove Pandorina kutija. Verovalo se u kompetentnost, jer to je bila jedna od osobina kapitalizma, ali to ovde ne postoji. Vi istovremeno kažete, pa to nije lepo. Što to znači to nije lepo? Nije lepo partijsko zapošljavanje, nije lepa protekcija, nije lepa korupcija, to je sve nepristojno. A traži se da budete prema tome tolerantni. Kako da ne? Ne želim da zvučim kao motivacijona poruka iz kineskog kolačića sreće, ali je zaista jedini način da se bore protiv lažnih diploma je rad na sobstvenom obrazovanju i usavršavanju i to je, mislim, jedini streptomicin za tu pojavu, jer kad tad će na tom poslu trebati neko ko ume i zna da završi ono što se od njega zahteva. Pravo na rad mora da bude i prilika. Mora da bude nekako ohrabrivanje ljudi da pronalaze različite modele proizvodnje, organizovanja. Da li ja imam pravo na rad dok ne kažem nekom volim te? Pravo na rad je jedno od osnovnih ljudskih prava. Ustav Republike Srbije garantuje da svako ima pravo na rad i pravo na štrajk. Zabranjen je prinudni rad. Sva radna mesta dostupna su svima pod jednakim uslovima. Zaposleni imaju pravo na poštovanje dostojanstva ličnosti na radu, na bezbedne i zdrave uslove rada, na pravičnu naknadu, socijalno i zdravstveno osiguranje i penziju. Građani ostaju bez pravičnih naknada za rad koji im po ustavu pripadaju i bez doprinosa koji su poslodavci dužni da uplaćuju, ali to ne čine. Zato građani ne ostvaruju pravo na zdravstvenu zaštitu i zdravstveno osiguranje. Pravo na naknadu za vreme bolovanja jedno je od osnovnih prava iz socijalnog osiguranja. Ako poslodavac ne izmiruje redovno obaveze prema državi, trudnica ne može da ostvari pravo na naknadu. Takvih primera je, nažalost, mnogo. Kad sam se porodila, prestale su da mi stižu uplate za porodiljsko bolovanje. Firma u kojoj sam radila pala je u stečaj. Otišla sam upravu za socijalnu i zdravstvenu zaštitu, čija je obaveza bila da mi uplaćuju naknadu. Tamo mi je rečeno da moj problem nema veze sa njima i da oni uredno isplaćuju svoju obavezu prema mojoj firmi. Skrenula sam im pažnju da je firma u stečaju i da im je račun blokiran, na što mi je rečeno da to rešim sa svojim poslodavcem. Naravno, nisam mogla da rešim problem sa poslodavcem jer njega nije bilo. Obilazila sam razne kancelarije i šaltere bezuspešno pokušavajući da ostvarim svoje pravo. Na kraju sam završila kod zaštitnika građana. Od njega sam saznala da su u javnoj upravi bili obavezni da mi kažu da je to njihova nadležnost, a ne da me šalju na razne adrese. Uputio im je preporuku da isprave svoj propust, kao i da u buduće blagovremeno prikupljaju podatke o firmama u stečaju, kako se ovakve stvari ne bi dešavale. Ipak, ni posle 19 meseci, ni meni, kao ni drugim porodiljama koje su u sličnoj situaciji, nisu isplaćene naknade. U prošloj godini primili smo preko 100 pritužbi trudnica kojima se ukazivalo na kašnjenje u isplati naknada za trudničko bolovanje. Postupajući po našoj preporuci, Republički fond za zdravstveno osiguranje je omogućio trudnicama, ali i ostalim osiguranicima, da svakoga momenta mogu da prate u kojoj fazi njihov zahtev za isplatu naknade. Ovo je od posebne važnosti jer smo pre toga imali situaciju da su trudnice, ali i drugi osiguranici, kada se nađu u situaciji da su na bolovanju dužem od mesec dana, pokušavajući da dobiju informaciju o razlozima kašnjenja isplata bolovanja i informaciju o terminu kada mogu očekivati isplatu bolovanja, bili šetani od fonda do poslodavca i obrnuto. Sada je omogućeno da u svakom momentu, svako od nas, ako se nađu u takvoj situaciji, uz ubacivanje par neophodnih podataka o poslodavcu, utvrdi i vidi u kojoj je fazi zahtev za isplatu naknade, da li je obrađen zahtev i da li su preneta sredstva poslodavcu. Na naš predlog, Ministarstvo zdravlja je iniciralo izmenu Zakona o zdravstvenom osiguranju, tako da se sada mesečne naknade trudnicama za vreme bolovanja isplaćuju jednokratno. Pratili smo
i primjenu zakona o pravima pacijenata, kojim se istovremeno propisuju i obaveze pacijenata. I utvrdili smo da nadležni organi, jedinice lokalne samouprave i Ministarstvo zdravlja nisu ispunile svoje zakonom propisane obaveze na način i u rokovima u kojima su to bili u obavezi. U tom smislu smo im uputili preporuke radi otklanjanja utvrđenih nedostataka. Građani nemaju jasnu sliku na koji vid lečenja imaju pravo sa važećom zdravstvenom knjižicom, a u domovima zdravlja nema osnovne opreme zbog komplikovanih procedura javnih nabavki. Stručnjaci nam savjetuju da idemo na redovne lekarske preglede, kao da ne znaju da se ti preventivni pregledi naplaćuju i da, s obzirom na listu čekanja, prilikom zakazivanja, teško bolesni odustaju od odlaska lekaru. Ja kad se lečim, ako već moram da se lečim, onda zaista odem u ovu privatnu bolnicu, jer mislim da je naše zdravstvo apsolutno nepodnošljivo i žao mi je svakoga ko ne može da napravi takav izbor u svom životu, a to su naravno mnogi, ili ljudi koji zbog suštine zdravstvenog problema moraju da završe u tom paklu. Zdravstvo je naravno strašno upropašćeno. Ja jesam odrasla u društvu u kome se nikad nije postavljalo pitanje moje zdravstvene zaštite. Dakle, sve što je trebalo meni i članovima moje porodice se dobijalo besplatno, brzo, efikasno. Nešto sam proteklih nedelja imala prilike da se šetam po domovima zdravlja i po bolnicama. I tu mi se stvarno postavilo pitanje to, a da li je ljudsko pravo da budeš bolestan? Jer se meni čini da je sve to napravljeno tako da samo što ti oni tamo iza šaltera ne kažu što nisi pazio. I da su oni svi uvređeni. To jer da si pazio, da si se toplo obukao, da nisi pušio ili da ne znam, ona, to si više spavao, ne bi ti nju dolazio tu da smaraš. Kako smo mi stigli dotle da vi ne krenete kod lekara bez plave koverte u džep? Kako su mi stigli dotle da vama lekari pričaju o tome koliko para uzimaju njihove kolege, a nikada niko o tome nije ozbiljno javno progovorio. Vi možete danima da ležete u bolnici čekajući na operaciju i stalno vas odlažu sve dotle dok nekom ne date novac, onda idete sutra ujutro. Svi to znaju. Ja jedino nisam čula da je neko seo pod svojim imenom i prezimenom o tome napisao tekst u novinama direktno onima za koje se to zna. Korupcija nikako ne bi trebalo da bude nešto što sa čime se građani suočavaju. Tu nema nekog minimuma. Mislim da uopšte ne treba formulisati zahteve ka tome da se stepen korupcije umanjuje, već ka tome da ona bude potpuno iskorenjena. Da se nešto završi, pa mora da se odnese, to moj tato odnese akvarel, pa kao brzo se završi, jeste učestvovanje u celoj toj politici. Sad, problem je dvostruk. Jedan je zašto neko ko može da odbije sa strane javne uprave, kao ja neću da prihvatim, to ne radi, ali već je problem na nama lično, zašto mi pristajemo na to? Vi sada da napravite anketu, vi ćete sigurno dobiti ogroman broj građana, gotovo možda i najveći broj građana koji će vam reći da je korupcija veliko društveno zlo i da su apsolutno saglasni da se najstrožim kaznama sankcioniše. Međutim, ako pogledate njihova realna ponašanja u svakodnevnom životu, počevo tih nekih malih usluga, poklončića, čokolada, kafa, pića za doktore, vidjet ćete da postoji jedna pojava koju ja makar definitivno na ovim prostorima definišem kao jednu dosta postojeću, vladajuću kulturu davanja i primanja mita manjeg ili većeg u različitim situacijama. Svi koji se bave primjenom zakona će vam reći da vi zakon možete nametati do određene mere. Ali ukoliko postoji ozbiljan otpor građana određenoj normi, nju će biti jako teško implementirati. I stalno ćete imati probleme u implementaciji. Gomila je primjera za to. Ukoliko građani nemaju svest da je primanje i davanje, pogotovo nekih sitnih poklona, sitnih novčanih iznosa, nešto jako loše, kao što jeste, onda se na duži rok i borba protiv te pojave ne vodi onim intenzitetom kojem bi morala da se vodi.
Pre neko veče sam na televiziji odgledala reklamu kako da same pregledamo dojke. I napipala sam čvorić koji me jako uplašio. Odmah sam otišla kod lekara. Pregledao me i napisao hitan uput za ultrazvuk. Na ultrazvuku su mi rekli da je prvi slobodan termin tek za 6 meseci. Ali su dodali, ako želim da me snime u okviru dopunskog rada, da već sutra postoji termin za mene. Nisam znala šta znači dopunski rad. Objasnili su mi da je to rad posle radnog vremena i da treba da platim 2000 dinara. Bilo me je sramota da im kažem koliko mi je mala plata. Tih 2000 dinara je mesec dana užine za moje dete. Pristala sam jer nisam imala izbora. Kod privatnika je još skuplje. Sutradan su me snimili i to u 14.23. Znam tačno jer su mi izdali i fiskalni račun, znači u radno vreme dispanzera. Na sreću, s mojim nalazom je bilo sve u redu. Par dana kasnije sam saznala da je i moja kuma imala sličan problem. Ali u njenom mestu lekari nisu naplaćivali ništa, a radili su i posle radnog vremena. To me je baš iznerviralo, jer mislim da imam pravo na pregled i ja plaćam zdravstveno. E zato i zbog drugih žena sam se požalila zaštitniku građana. Inspekcija iz kancelarije zaštitnika pogledala knjige i liste čekanja u mom dispanzeru. Ustanovili su da se navodni dopunski rad obavljao i u radno vreme. Preporuka je bila da se vrati novac svim pacijentima kojima su u dopunskom radu bilo šta naplatili u prethodnoj godini. E, ja sam svoj novac dobila nazad. Ali to nije najvažnije. Na intervenciju zaštitnika javnost je informisana kako se prave veštačke liste čekanja da bi kroz dopunski rad usluge bile naplaćivane. Koliko sam videla u vestima, i Ministarstvo zdravlja je moralo da promeni pravilnik o tom dopunskom radu i da ga svede na realnu meru. Decu lečimo SMS porukama, iako su zdravstveno osigurana. Dečiji život često zavisi od snalažljivosti roditelja ili volje dobrih ljudi da prikupe novac potreban za lečenje. Mali broj ljudi uplaćuje doprinose u privatne penzione fondove. Veliki broj nas ne zna da li mu poslodavac uopšte uplaćuje doprinose i da li će, kada za to dođe vreme, moći da se penzioniše. Zato, dok se borite za vaša građanska prava, čuvajte zdravlje. Treba će vam.